Gde ste ljudi? Evo nas ponovo u Merhe Games LP. Mi nastavljamo sa Minecraft preživljavanjem. Ljudi, vidite šta sam ja uradio iz onog tuđu, pošto u prošloj epizodi nisam imao sreće, nešto mi sad u komp. Malo sam počeo kopavnu dubinu, tu našli neke rude, vidite imam 9 metala. Vi mi nisam pisali u komentare, čekat ću da napišite, ne brinite ništa. Samo koliko vuna imam, opa, ono dobro tu imam isprevet. Ajde da stavimo da se peče ova. U epizodi sam planila da napravim malu farmu. I to će biti to što se tiče ove epizode. Evo da smo sada ovo malo drvo, neka ćemo slonimo. Ajde mi malo da slonimo ovo ovdje da bi napravili vidjela sam da ovo nam kažem. Nisam mogla da se biram da čekam da mi napišete, da čak da stavim ovaj metal, pa sam od moj metala planirala da napravim ovo, što sam ušla u čast. Napravit ću kofu, evo jedna kofica, i napravit ću, samo da imam drveta imam, napravit ću štapiće, napravit ću mačić, kramp i to je to, ostalo jedan metal, to nećemo sada, čekaj samo da ostavimo ovaj metal u čest. Još uvijek nećemo da pravimo čeze rude, to ćemo nekim daljim epizodama. Evo ovo ćemo ovako, idemo, evo ovdje malo blizu na vodu, to imamo sveće, pravimo vodu. Voda, volim je tu vodu. Samo da vidimo. Tako. Sad idemo da napravimo jednu motikicu. Mi ćemo napravimo od kamena, nemamo kamena. Ajde ovo malo da prokupamo kamena. Evo, malo kamena i to će biti to. Ovdje sam porešao, sad počeo da kupam i dubinu, ali to sad nije bitno. Nećemo sad da radimo, ajmo ovako, ali me nervira ovo. Ajmo da stavimo ovdje štapići i kamena motika. I mi ćemo sada uzeti da ovo oko vode naše, da sve ovo lepo uradimo. Tako, ovdje ćemo posaditi ovo seme. Evo ga seme, ja ću ići sad ovako malo da potražim gdje imam još tog semena. Malo ću po travi i to će dobiti šeme pšenice. A ako niste znali, ovako se dobije seme pšenice. Onako ću malo počistiti spet kuće, pošto je ružno mnogo kad imam ovo. Ajmo malo da vidim, meni malo sada laguje, ali dobro, ne laguje ništa, tamo smo imali za pšenicu, ne laguje ništa mnogo. Ali napravit ćemo i ovdje za šećernu trsku. Znači, imat ćemo ovdje više farmica. Ovdje nisam baš napravila u pravcu, ali ovdje ću napraviti ovako. Temi kopaju boje. Ajmo. Čekaj. Bezveli sam ovo prokupu ovdje. Evo da spinamo. Malo mi više laguje, ne znam zašto, meni je opično nikad ne laguje. Ajde, mi ćemo ovdje uzeti ovu vodu. Ajde stavit ću ovako ovdje. Tako. Samo idem ja sad uzmem da sam malo nakupim peska, pošto će nam pesak biti potrebno za ovu šećernu trsku. Skoro će mi pući lopata, ljudi, to će biti veliki problem. Opa, ovo je glina, ajde da sad moje gline. Ona ide najbrže krampom. Vidite, sam navikom ide sporije, najbrže ide sa krampom, to je ne znam. Što mi najbrže ide, to sad uopšte nije bitno, ajmo ovdje da pokupamo. Čekaj. Samo,
to. Znači, sakupili smo dovoljno peska, malo smo gline sakupili. Dosta napreduju ovo je pšenica već. Boga mi, nije loše. Tačno smo imali peska, kako mi se posjeća uvijek. Malo pre sam je u sjeme pšenice i malo tačno. Evo. Čekaj bre, što vam sad ovo... Šta je ovo? To. Evo šećerna naša trskica. Mi ćemo vremenom proširivati. Do sada imamo 5, za te šećerne trske možemo uzeti, još nismo ni stavili baklice ovdje, da imamo ulja. Imamo ulje, damo potrebu za uljom. Neću mi sve stići u ovaj epizod da uradim. Brate, nema ni do uglja, ništa, onda ćemo morati da idemo malo brže. Ja nemam hrane, čovječe. Ovo ćemo ispeći sa tepetom. Malo mi vidi se za grlo, ali šta da se radi. Napravit ću ja tomu kamenu sekiricu, ako nam kamena imam. Sekirica, damo da idemo. Onda ćemo, da ostavimo nebitne stvari u naš kovčeg. I, ajde, pa ne da sam onako u ovoj epizodi napravim ovdje neku farmu drveta, ali morat ću, čekaj. Pa ljudi, ja što sam ovdje metal pokupio, što smo vidjeli, sjetite se sigurno iz prve epizode. Ako se neko ne sjeća, pogledajte mi prvu epizodu od 2 minuta, to je najveći fail. Ima nešto ovdje još, opa, malo creeper, spadni prokajte creeperu. Ljudi, vidim dole redstone. Čekaj, šta je tamo, vidim dole i obsidian, ali to nećemo sada silaziti. Ovdje. Ljudi, mi moramo na brzaka da napravimo ovu farmu. Evo, tu ćemo malo da, ovako, i ja idem po moje sekirče da mi malo zakupimo drveta. Hajde ćemo ovdje bližu šumu gdje je drvo akacije. Mnogo sam srećan kad vidim ovo drvo akacije. Čekaj, vidim se ovdje što sakupio svo drvo. Aha, evo ga ovdje. Pošto, i vidite ljudi, malo me zeza grlo, ne znam zbog čega. Dobre! Ja to vidim, krave, ljudi. Krave će mi mnogo trebati zbog kože. Upa, tamo vidim još šećerne trske, to ćemo ići sada da pokupimo. Čekaj, sam pokupio sve, jesam. Idemo po onu šećernu trsku tamo i vidimo još tamo iza šećerne trske. Ovo je seme. Idemo po još šećerne trske i vraćamo se u našu kućiću pošto polako pada noć. Koja ti je bio stavljena šećerna trska, to ne je shvatljivo uopšte. Mi sad, hrane me pali. Nekaj ćemo ovako. Mnogo smo otišli daleko u kući, a 7 minut, to smo veoma pogrešili. Evo je tamo naša kućica. Opa, ajmo da probijemo. Ovdje vidimo lavu, to je ekstra, nećemo imati problema sa lavom kad nam bude trebalo. Na primjer, ovdje možemo napraviti jednu mašinu za pravljenje kamena, samo tim da ću stići. Neću. Ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode, hvala vam što ste gledali ovaj video, vidimo se vrlo skoro, ćao!